Danas želim da vam pokažem kako jedan običan, jeftin, ali cool digitalac može da izgleda još bolje uz jedan jednostavan upgrade. Dobrodošli na kanal Koliko je sati. Ok, ja u principu ne volim modovanje satova u smislu izmene izgleda, kao što je recimo zamena cifera, bezela i tome slično. Međutim, kada je u pitanju zamena narukvica, odnosno kaiševa, tu baš volim da eksperimentišem i mislim da je to najbolji način da unapredite izgled svog sata, a da pritom ne utičete na originalni izgled kućišta i elemenata na kućištu. To je ujedno i način da, uslovno rečeno, proširite kolekciju, jer sa većim izborem kaiševa koji ćete menjati na jednom istom satu, izgleda vam kao da imate više različitih satova, to jest da vam je kolekcija mnogo bogatija nego što zaista jeste. Dakle, ovdje imam jedan od najpopularnijih Casio modela, to je AE1200V koji ima popularan nadimak Casio Royal, a ako vas zanima detaljnije ovaj model i zašto ga tako zovu, pogledajte kompletnu recenziju koju sam uradio, link je u opisu videa, a također možete kliknuti na karticu u gornjem desnom uglu. Osim toga, ovdje imam i jednu alatkicu za zamenu narukvice, odnosno kaiševa, i ovo je jedna najjednostavnija jeftina alatka kupljena na AliExpressu. Linkove za kupovinu ove i sličnih alatki možete naći u opisu videa i to su affiliate linkovi, tako da svakom tom kupovinom podržavate i ovaj kanal. Osim Casija i ove alatkice, ovdje imam i jedan vario kožni kaiš koji je napravljen konkretno baš za ovaj model Casija. Vario je inače jedan vrlo interesantan mikrobrand koji osim zanimljivih modela satova nudi i veliki izbor kvalitetnih kaiševa i drugih dodataka za satove. Link ka Vario sajtu možete naći u opisu ovog videa i preporučujem da posjetite taj sat, ima dosta zanimljivih stvari. Ajmo sada da pređemo na stvar. Dakle, prvo ću otvoriti da vidimo šta imamo ovdje u kesici. Ok, imamo jednu karticu od Vario, od proizvođača kaiša, kaže thank you for choosing our product. I dalje u opisu piše kako oni vode računa o svojim kupcima i da im je vrlo značajno naše mišljenje, tako da bi volili da ocenimo na kraju ovaj kaiš koji sam kupio. Dakle, ovo nije plaćena promocija, ovaj kaiš sam platio od svojih para, a vi u opisu možete također napisati da li vam se sviđa, pa ću ja tamo i ostaviti ocenu u skladu sa mojim utiskom, ali i vašim komentarima. Sa druge strane imamo QR kod, preko koga možete pronaći video kako se instalira zapravo taj kaiš na ovaj sat. Ali ajde da vidimo sada šta kaže sam kaiš, kako izgleda. Dakle, radi se o dvodelnom kaišu. Na prvi pogled i na prvi dodir jako prijatan, jako lepa koža, dosta debela, evo, i miris jako kvalitetan kože, onako baš i na miris i na dodir odaje utisak jako kvalitetne kože. Vidimo da ovdje imamo quick release mehanizam, potpis proizvođača Varia i hajde sada da ga instaliram na ovaj sat. Dok skidam ovu narukvicu i namještam kožni kaiš, pozivam vas da podržite ovaj kanal tako što ćete kliknuti na dugme subscribe i na zvonce pored njega. Na taj način ćete redovno dobijati notifikacije o novim sadržajima, a u narednom periodu očekuje nas dosta zanimljivih recenzija, savjeta i odgovora na pitanja. Također, ako vam se sviđa video, ostavite like, a u komentarima napišite sve ono što mislite o ovom videu. I evo ga. Kaiš je namješten i vidite da ovaj sat već ima totalno drugačiji izgled u odnosu na ono kako je izgledao malo čas. Meni se ovo jako sviđa, ja sam se opredelio za ovaj crni kaiš, ima ga u različitim bojama, tako da možete pogledati na sajtu koje sve boje kaiša imaju. Kopča je potpisana. Evo možete vidjeti, znači potpisana je kopča,
logom Varia i hajde da vidimo kako taj sat izgleda na ruci. I evo ga, kao što vidite, jako lepo leži na ruci, kaiš je veoma udoban, obično kožni kaiševi u startu budu malo kruti, ovaj donekle jeste, ali generalno vrlo udoban i posle već nekog kraćeg nošenja, mislim kada dobije i oblik moje ruke, bit će još udobniji za nošenje. Bez obzira što ova narukvica nije toliko loša da zapravo za cenu koliko vredi ovaj sat, a to je sad u zavisnosti kako ga nađete, cena ovog sata može varirati 20, 30, 40 i nešto evra. Ja sam ga čak na sniženju kupio za ispod 20 evra, na nekom ekstra sniženju pre neku godinu, platio sam ga 17 ili 18 evra, tako da i ova narakvica u tom cenovnom rangu nije loša, ali svakako ovaj kožni kaiš mu daje drugačiji izgled, totalno drugačiji šmek i ja sam siguran da ću u buduće mnogo češće nositi ovaj sat na kožnom kaišu nego na ovoj narukvici. Postavlja se pitanje da li za sat koji sam platio 17 evra se isplati kupiti kaiš od 28 evra, praktično kaiš je skuplji od sata, ali po mom mišljenju se isplati jer dobijate maltene nov sat sa ovim drugačijim izgledom i moja preporuka ko voli kožu da pogleda ovaj kaiš i ko ima ovaj Casio sat. Problem kod Casio satova i drugih sličnih modela koji imaju specifične lugove, to je specifičan način kačenja kaiševa, jako je teško naći kaiš koji odgovara, dakle ovo nisu univerzalni kaiševi, tako da kada sam ja video na Vario sajtu da postoji opcija za ovaj Casio, to jako sam se obradovao i odmah sam kupio i mogu reći da nisam zažalio, tako da što se mene tiče ovaj kaiš je pun pogodak. Napišite mi u komentarima šta vi mislite, da li vam se sviđa kako izgleda ovaj kaiš, da li vam se sviđa kako izgleda ovaj sat na kožnom kaišu i ostavite u komentarima generalno vaše mišljenje o tome da li menjate kaiševe na satovima, da li volite da modifikujete izgled sata na taj način. To je sve za danas. Pozdravljam vas i drago mi je što ste ispratili ovaj video do kraja. Uz još jedno podsjećanje da uvek treba da znate koliko je sati.